Antena Zagreb. Izvolite. Jel ginekološka? Jeste. Evo ovako, jeste vi doktor? Jesam. Znači ako doktore, ja imam klamidiju. Da. I morao bi sad pit 10 dana ovaj antibiotik doksiciklin. Dobro. Ali mi je rekao da mora piti supruga to. Dobro. I sad kako bi ja, kako da ja njoj objasnim zbog čega ona to pije? Ja njoj nisam rekao da imam klamidiju. Pa ne znam, jedino da je dovedete na pregled pa da napravimo pregled i da preporučimo njoj nevezano od vas. Neće onda ona shvatiti da je to, jel da, od mene? Ma neće. Napravit ću pregled, napravit ću bris, papu, opširan pregled, već gospođo imate nešto što ima 60% žena i trebate piti to da se radicira i tako. Da, ali nemojte ni u kom slučaju reći da je to klamidija, da je od mene to. Ma neću, taman posla. A recite mi još samo doktore, a kako da je nagovorim da dođe, zbog kojeg razloga, što da joj kažem? Ne znam da li ona ima sekreta, ona bi mogla imati sekreta sad, da sugerirate da provjeri sekret, da razumijete da se vidi od čega je ta sekret, da malo možda se neki put to i čuje i tako. Ja ću reći da ja sam malo čuo da je se čuje dolje, pa da nek ide. Normalno. Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.